Prije slušanja ove priče posavitujte se sa ukućanima. O mjerama opreza i neželjenim posljedicama ovoga što ćete čuti upitajte svog neuropsihijatra ili džemanskog hodžu. Želim da se razveselim, tražim smešno, neuspešno, manjak sreće se nameće, niz problema, smeha nema, ko ih reši, taj se smeši. Sad sam zbunjen i pokunjen, na sve kivan, depresivan, sve mračno, beskonačno, sav sam sluđen i otuđen, uvek takav, sav nikakav, mnogo siva perspektiva. Neće biti bolje, pun sam mrzovolje, život je mnogo kvaran, ja sam razočaran.